Avgust, konačno avgust i da, vuče na naranđasto, da, šagarepica, da. Tičica mi se pokakila na glavu i gaće sam skidao preko glave, a ne kako treba. Znam za to. Ne, nije bila opklada, ja sam neko ko odavno imao u planu da se farba. Ne, nisam teo u boju. Trebalo da bude svetlo plavo, ali nije moglo iz prve bez blanša, a ja blanš nisam imao pri ruci. Da, sestra me farbala, da. To sve? To, okej. Avgust. Još jedan mesec koji, moram da priznam, bio je bolji od jula. Pa, mislim, jednostavno, možda ne u svakom aspektu, ali bio je, onako, sve se bere, bio je bolji od jula. Ali opet, nekako i dalje maj, taj mesec koji je najbolji mesec do sada. Što se tiče TikToka, drugi put da se neki moj video probije je u avgustu. Opet vezano za fudbal, to mi jedino ne ide u prilog, pošto sam ja TikTok napravio kako bi reklamirao svoju rap muziku i to čime se bavim, a ne neke fore koje mi padnu, a imaju veze s fudbalom. Mislim, ne veze, nebitno. Što se YouTube-a tiče, samo jedan video izbačen u avgustu, isto kao i u julu. Ne veze. Što bi rekao Jarić T. Živadin, zahukćavam se. Što se tiče muzike, iskreno, privode se kraju taj projekat, poznati kao Crni Stafford. Tako da i to uskoro, ne bi dodajem ništa, ali uskoro će biti glavna tema. Nisam puno nešto ni putovao u avgustu, nismo puno nešto imali neki haos. Imali smo koncert odmah 1. avgusta, što mi uopšte nije palo onako lako, jer sam 31. je Anđela slavila pomesta zapravo u restoranu i onda tako slavila, ja zaspao kasno. Pa boga mi budio se zbog prekomerne doze, naravno, kisele vode. Pa mi taj koncert baš i nije bilo toliko drago što se ujutru odmah ustaje i spremam se za koncert i to je prva tema na koju pomislim kad se probudim, ali dobro, ja sam profesionalac. Bilo je dosta proba, radi se naravno novo, trudimo se da se uklopimo, sezona još nije počela sa folklorom, tako da nismo imali nešto sad ni puno posla, ali naravno od septembra kreće sve i ovo nanovo. U avgustu su turniri, kako se zove, se privodili kraju. Rekao sam da ću posebno klip vezano za te turnire, vezano za mali fudbal, ali nikako da stigne to na red. Bilo je 7 turnira i bilo je 7 dobrih turnira. Dobrih, sad. Uspeh je ponegde, da kažem, izostao, ali dobrih turnira. Kad smo kod fudbala, zvanično sam napustio MIP Majdan, vratio se u Crniće, zato što jednostavno postoji ta priča da ćemo da idemo gore. Volio bih da budem deo toga, prošli put sam bio deo ekipe kada smo otišli gore u Međuopštinsku, volio bih opet da budem tu u ekipi, da pomolim koliko mogu i koliko naravno treba. To je koliko trener i uprava smatra da treba da pomognem. Ja sam tu. To je to što se tiče fudbala i to ću, opet kažem, posebno da vam, kako se zove, da ne detaljišem ovdje u ovom klipu, posebno ću i za to klip da napravim, kako bi ja imao kontent. Kako se zove, sem toga ništa posebno, Anđela je, mislim, veza bliže se ti godinu dana, tako da meni nikad nije bilo bolje u vezi i
Tako da, tu što toga tiče, tu sam super, što društvo tiče, uvek si ima vremena, izlazimo i radimo, nalazimo način da se družimo, da se, pa da blejimo i da tako, mislim, nađemo uvek način. Sad počinju i probe od septembra, onako, aktivnije, tako da će to biti još jedno mesto više gdje ćemo češće da se viđamo. Da mogu da kažem da nisam nestrpljivi, da kad bi rekao da nije da jedva čekam, lagao bi, tako da jedva čekam da počnu ponovo te aktivne probe. Ovaj avgust mi definitivno nije prijao, ne bi mi prijao da smo imali, ne znam, kao neki ansambli po 30 koncerta, po ovoj vrućinčini stvarno ne mogu da igram. Tako da, super smo mi prošli što toga tiče i Umjetnički koljevic imao maksimalno razumevanje za nas. Ne znam šta bi još rekao u avgustu, da ne bude da samo nešto, da 5 teme vrtim u krug, ne želim to jednostavno, tako da recimo da je to sve što mi kažemo u avgustu, ide na bolje, daleko od toga, još kad je počeo treniram to je bilo ekstra, ali dobro, polako, nećemo da požurujemo. Kako se zove, jebote, zabagao sam. Kraj. Mi se vidimo u rekapitulaciji septembra ili u nekom klipu koji izbacim pre toga. Konačno stižem, znači avgust izbacujemo u septembru. Hvala Bogu, valjda više neće biti tih kašnjenja i nadam se da ću već do tamo 5. 6. oktobra da izbacim rekapitulaciju septembra. Ali polako. Vidimo se u nekom drugom klipu. Poz.